Okej. Dobro je. Dakle, vidimo se, čujemo se, bit će muke sa flikerom, šta je fliker vidjet ćete. Zato što ja neću moći bez flikera da vam prikažem osciloskop, ali polako. Da počnemo od početka. Sonde za osciloskop. Dakle, predavanje se uvek malo razlikuje od knjige i razlika je ovde zato što, što da piše, vidi se. Radimo na preskok. Ostalo je još nekoliko analognih tema. Koje ću da vam ispričam na sledećem času. Moram da vam pre merenja sa osciloskopom spomenem te teme. Međutim, za sada neću njih da otvaram. Zašto? Zato što sam već napravio setup, pa nisam primetio da nisam ispričao te analogne teme. Tako da ću da napravim novi setup sledeći put. Nema nikakve veze, bitno je samo da se sve naslaže na kraju, da imate sve to, a koji je redosled nije važno. Sonde za osciloskope su sledeća tema i fliker. Dakle, ajde da počnemo sa sondama. Sonde. I šta sonde treba da uradi? Imate kanale, evo ga ovde, jedan, evo ga drugi i evo ovde nešto što je GND, dakle ovo je uzemljenje. Drugi je CH2, ovo je CH1. Dakle, to sve vam ulazi u osciloskop. Ja treba pomoću sondi da dovedem na neki način koji je meni convenient, koji je meni zgodan, signale naponske, jedan se zove V1, zove se drugi V2, koji su potencijali u odnosu na uzemljenje, i ti potencijali u odnosu na uzemljenje su ono što dovodimo na osciloskope i ja hoću da njih dovedem pomoću sondi. Šta je sonda? Sonda je nešto što kačite u električno kolo koje proučavate, koje treba to kolo minimalno, koliko god može, najbolje nikako da ne menja, i da posmatrate dva napona. Sonde se dele na pod A, ono što ste rekli, naponske. Niste rekli, nego sam ja rekao naponske, dakle to je uobičajeno, koje mere napone, odnosno potencijale čvorova. Dakle, ovo je prilično važna stvar i sa njom ćemo imati puno muke u praksi, zato što osciloskop meri potencijale čvorova na napone, i pod B, strujne, a to su strujne sonde koje mere jačinu električne struje, odnosno jačinu električne struje pretvaraju u potencijal čvora koji se na kraju meri. Dakle, to vam rade strujne sonde. Naravno, moguće su i sonde koje vam mere nešto drugo. Dakle, sonde koje će vam neku silu pretvoriti u napon ili tako dalje. Te druge sonde se obično ne zovu sonde, nego se zovu senzori. Dakle, ja ću sad ovde da odvojim posebno senzore, senzori. Dakle, ne spada u sonde, dakle, mi obično to ne podrazumevamo kao sonde, i to je nešto što neku fizičku veličinu pretvara u električnu veličinu i ta električna veličina može biti obično napon, a za ne daj Bože može da posluži i struja. Mnogo je skuplja strujna sonda od naponske sonde, mada je i naponska dovoljno skupa, nemojte se sekirati oko toga. Ok, dakle, potencijal 1, potencijal 2. Ono što mi je sad palo na pamet jeste pitanje ta dva potencijala i pre nego što uključim flike, odnosno pre nego što uključim svetlo, evo ga svetlo. E, sad imate fliker, dakle, sad bolje vidite mene, vidjet ćete osciloskop, inače ga ne biste videli, ali imate ovo treperenje, not much I can do, takva je situacija, takvo mi je osvetljenje u kancelariji, ovo je sve improvizacije, ne improvizacije, improvizacije. Šta je ovo što sam uključio? Ovo ovde što sam uključio je amper volt ohm meter. I to je jedan od mojih omiljenih, star je nekih 25 godina, pokojni Caja koji mene doveo na fakultet mi je to kupio umesto autorskog honorara i moram da priznam hvala mu, 5 komada ovakvih ja imam dan danas i koristim ih, očigledno su se pokazali i sad ja sam pritisnuo ovde jednu dugmence koja kaže indikacija kontakta. Šta znači indikacija kontakta i to zvučno? Ovo, jel čujete? Ne čuje se? Sad se čuje neki prilično tajni zvuk, izgleda sam ja mnogo jači od tog zvuka. Dakle, ovo vam je dosta zgodno, zato što vi možete da ostavite vaš instrument negde dole i da radite nešto, da gledate, povežete, ima kontakt, nema kontakt. Evo sada na ovom vašem postolju na kome se nalazi kamera, boc, ima kontakt. E, dobro. Zašto mi je ovo bilo potrebno?
Zato da vam ilustrujem potencijale žvora okoline u politike baš u srce. Prelazimo na drugu kameru. Šta kaže druga kamera? Šta kaže ovde vreme? Ovde vreme kaže da ja nisam potrošio puno, da sam potrošio 5 minuta i 17 sekundi. Znači na 40 minuta treba da stanem, samo da je uključen štopericu koju sam zaboravio da uključim. Evo je, dakle, ne stavim na 45, nego stavim na 40 minuta. Prebacio sam na osciloskope, na jednom od njih već posmatrate test signal za sondu. Evo ga test signal za sondu. Sad sam ga skinuo, evo ga, sad ću da ga vratim nazad. Ali ono što sam ja vama hteo da pokažem, to je ovo. Dakle, ja sada hoću da vidim gde je meni povezan ovaj osciloskop. Dakle, pogledajte ovo. Ovde vam je uzemljenje drugog kanala. Da isključim sondu i da posmatram uzemljenje prvog kanala. Uzemljenje prvog kanala, uzemljenje drugog kanala. Oni su međusobno povezani. To znači da vam je masa prvog kanala povezana sa masom drugog kanala. Da povežemo to sa uzemljenjem eksternog priključka za sinhronizaciju. Čekajte, vi ne vidite sad to na moje ruke. Evo. Povezano. Da povežemo sa ovom sondom koja čak nije zakačena bilo gde u kolo. Povezani. Dakle, svi potencijali koje merite su povezani na zajedničku masu. Međutim, pošto je ovo fini, plastični, digitalni osciloskop, ja ću da uradim još nešto. A to nešto je, sad hvala Lemilice, znači da mi pozajmi kabel. Lemilica mi je pozajmila kabel, to je Lemilica ova ovde, od nje sam iščupao kabel, jel vidite kabel? Evo ga kabel. E sad ću ja da uradim sledeće, sad ću ja da uradim na bezobrazluku, da iščupam kabel za ovog digitalnog osciloskopa, što ste primetili da sam iščupao po tome što je osciloskop prestao da svetli, jer nema struje. I sad ću da šteknem, to je da uključim, kabel ovaj, od Lemilice. Dakle, on je priključen. I sad pogledajte šta ću da uradim. Taj kabel ima nulu fazu, gde je nula, gde je faza, nema veze. Dakle, one su interchangeable. I sad ću ovde uzemljenje da probam. Ups! Pogledajte, uzemljenje od priključka za napajanje je povezano sa osciloskopom. Zašto je to tako? Zato što vam HTZ propisi to nalažu. Dakle, oni kažu da potencijal u odnosu na koji merite mora da bude uzemljenje. Ne kažu direktno, nego kažu posredno. Ali zašto to kažu posredno? Zato što svi električni delovi vašeg osciloskopa, svi dostupni delovi vašeg osciloskopa su vezani za tu masu, za tu uzemljenje. Zašto je to važno? Zato što se očekuje da vi budete na potencijalu uzemljenja i to bi bilo ono better be like that za vas. Zašto? Zato što ako nije tako, može da se desi da vi budete uzemljeni nehotice. Dakle, da vas udari struje. Dakle, postoje dosta strogi HTZ propisi i mi se tako popularno zovemo higijensko-tehnička zaštita propisi, inače ne zovu se više tako bar poslednjih 40 godina. Dakle, to su propisi koji se bave bezbednošću i oni kažu da ako imate nekakve metalne delove na vašem uređaju, ovde ih baš i nema, ali tu i tamo može da se nađe, na primjer ovo je ovde, dakle da ti metalni delovi moraju da budu na potencijalu uzemljenja ili neki mali napor oko njega. To je to. Ja ću sada da uzmem da priključim napajanje ponovo ovde i sad sam pokazao da su vam svi potencijali vezani u odnosu, da su vam svi naponi vezani u odnosu na isto uzemljenje koje je povezano sa uzemljenjem vašeg uređaja. Kod analognih osciloskopa situacija je još gora. Zašto je situacija još gora? Zato što analogni osciloskopi, poput ovog osciloskopa ovde, meni je duboko žao što ovde neću moći da vam pokažem jednu rupu koja je kao posledica zavarivanja, a ona je posledica preskoka varnice koja je bila između spoljnjeg nekog uređaja i vašeg osciloskopa koji je uzemljen. Ovo ovde je kod analognog osciloskopa metalno, za razliku od digitalnog kod koga je plastično. I sad pogledajte, evo ga kontakt ovde. Hajde da vidimo kakva je situacija kod analognog osciloskopa. Ohoho, pišti. Zašto prekida kad pišti? Zato što je kontakt slabiji jer je sve začelo. Evo ga ovde, još jedan kontakt, još jedan spoj. Dakle, kao što vidite, svi ovi su međusobno povezani. Dakle, postoji veza od ovde do ovde, od kanala 1 do kanala 2, kao i od kanala 1 do eksternog trigera, kao i od kanala 2 do eksternog trigera. Dakle, svi oni su međusobno povezani. U odnosu na šta su povezani? U odnosu na pin koji se nalazi ovde, to je GND. Evo, čujete, pišti.
Međutim, ima još nešto. I zato sam uzeo analogni osciloskop. Ovo ovde što vidite, e to vi ne vidite, ali to ja vidim, tu vam je rupa koja je na farbi, koja je nastala kao preskok varnice. Hajde da vidimo šta će se desiti sa metalnom kutijom vašeg osciloskopa u odnosu na uzemljenje. Ops, pišti. Dakle, kao što vidite, svi metalni delovi s polja dostupni vašeg osciloskopa se nalaze na potencijalu uzemljenja. Zašto je to tako napravljeno? Da vas ne bi ubila struja kada rukujete sa tim osciloskopom, da razlika potencijala između vas i osciloskopa i vama dostupnih delova osciloskopa bude dovoljno mala da vi budete bezbedni. Ovo je prilično ozbiljna stvar i ova prilično ozbiljna stvar nekada nama pravi prilično ozbiljne probleme. Zato mi želimo tu prilično ozbiljnu stvar da zaobiđemo i tu postoje različiti trikovi kako se to uradi, ali ti trikovi nisu bezbedni. To nikako ne treba da radite, ali sad šta da radite, ljudi to rade, pa pošto ljudi to rade, bolje da vas upoznam sa tim, da znate šta može da vas dočeka negde, nego da ne znate. Ok, vraćamo se na priču sa sondama, dakle sonde imaju zajedničku masu i te sonde vam dovode signal na kanal 1, evo da priključim sondu i moju omiljenu plavu sondu da priključim na kanal 1 ovog drugog donjeg osciloskopa. Taj donji osciloskop ima generator signala o kome će biti reči o sebi, ja ću sada da se bocnem za njega, evo ga, i sad vidite nekakav signal i na donjem osciloskopu, čekajte da vam da malo intensity, a to je ono što vam nisam ispričao, evo ga, i sad vidite da imate signali gore i dole. Ovaj donji signal će da nestane kad ispadne sonda, što se upravo desilo, a to se događa zato što ja nemam čime da podbočem ovu sondu, a ona, ako je ne držite, ispada sama po sebi. Aha, možemo da improvizujemo nešto. Evo improvizacija, sad smo to potkajlovali i sad će to malo duže da stoji. Dakle, evo ga kako to izgleda i kako možete da posmatrate signale na osciloskopu. Čekajte, polako, koje mi signale posmatramo? Pogledajte ovde gde je sonda vezana. Sonda je vezana za sam osciloskop i ovde vam je sonda vezana za sam osciloskop. To znači da osciloskop u sebi ima generator signala, odgovor je da. I taj generator signala koji postoji vezan u samom osciloskopu ima određenu namenu, a to je kompenzacija sonde. Šta znači kompenzacija sonde i kakve su ovo sonde? Ove sonde koje vidite nisu do sada bile korišćene. To su sonde koje slabe ulazni signal da bi ga prikazali. Čekajte samo da se ja prebacim na glavnu kameru. Evo je glavna kamera. Ok. Sad ovde ima previše flikera, pa ćete da poludite dok to gledate. Sad ćemo da smanjimo svetlo. Malo treba vremena dok se privikne. Dobro je, to je to. I sad, kakve su te sonde? Te su sonde 10 prema 1. A takođe postoje sonde 100 prema 1. Šta rade te sonde? Te sonde vam prilagode napon koji posmatrate na napon koji je jedna desetina onoga što je na ulazu. Dakle, šta vi vidite? Dakle, V1 je jednako jedna desetina V sonde 1. Odnosno, u ovom slučaju V1 će da bude 1 sa 100 V sonde 1. Sondu 100 prema 1 imam, ali mi se nalaze dole u laboratoriji. Sonde postoje i drugačije su. Sonde postoje i 1000 prema 1. Međutim, takvu sondu sam samo video iz daljine. Dakle, nisam radio sa njom. Zašto sonde uopšte slabe? Zato što kada pogledate osciloskop, recimo analogni osciloskop, ajde vidimo sad kod digitalnog osciloskopa kakva je situacija. Dakle, maksimum koji imate je potpuno isti kao i kod digitalnog, kao i kod analognog osciloskopa. Dakle, taj maksimum podele vam je 5 volti po div. To znači da kada imate odavde do ovde 8 diva, vi imate po vertikali 8 puta 5, znači vi možete da pokrijete 40 volti opsek. To se obično zove stan. Dakle, ako ja mogu da pokrijem 40 volti, a šta ako imam 400 volti? A šta ako želim da imam 50 volti po divu? Sad, šta je, možete da promenite osciloskop, da kažete ja ću smanjim pojačanje. Jeste, međutim, ta isti osciloskop ima i minimalnu skalu. A ta minimalna skala je, e sad ja ne mogu da prebacujem, u konkretnom slučaju 2 milivolta po divu. 2 milivolta po divu.
I ako ja promenim osciloskopno pojačanje tako da mi maksimalna podela bude 50 V po divu, ili vidite, to vidi se to, onda će mi minimalna biti 20 mV po divu. Meni se to ne dopada. Šta bih ja hteo? Hteo bih da imam ovo, ali bih hteo da imam i ovo. Ali između njih je granica. Ja ne mogu kod osciloskopa da menjam skalu izvan ovog opsega. Čekajte polako, da vidimo koliki je taj opseg. Taj opseg je 5 volti po divu, a nema veze, evo po divu, sa 2 milivolta po divu. Aha, div i div se skrate, volt i volt se skrate. To vam je 5 sa 2 mili, što vam je 5 kilo sa 2. Što vam je, mislim, zašto? Zato što vam je kilo puta mili jednako 10 na treći. Čekajte, samo da promenim flomaster i uvek uzmem neki flomaster koji je već potrošen. Dakle, 10 na treći puta mili je 10 na minus treći. To je ono što sam vam rekao. Dakle, ja sam stalno kukao kod fizičara da vas ne puštaju na električno merenje, da vas ne puštaju na drugu godinu ako ne pišete jedinice mere. Naravno, rezultat te moje intervencije je da se pojavljaju studenti koji ne pišu jedinice mere na trećoj i četvrtoj godini. Dakle, jedinice mere kilo puta mili. Dakle, to nisu jedinice mere, to su skejleri. Dakle, to kilo vam je isto što i da napišem puta 10 na treći, a mili je isto što i da napišem puta 10 na minus treći, dakle kad uzmem pa pomnožim, to je jednako 1, zato što je 3 minus 3 jednako 0, a 10 na 0 je 1. 2 kilo sa 5 je 5000, ili 5 kilo 5000 sa 2, što je jednako 2500. To će reći da vama opseg promene skale je 2500 prema 1. Ja mislim da ćete jako teško da nađete u analognom svetu ili u mechanical engineeringu, u mašinstvu, neki instrument koji ima promenu skale od 2500 prema 1. Jednostavno, to je toliko velika promena da tamo nije primerena. Dakle, to je prilike da vam je podela 1 mm ili 2,5 metra. Mislim da je prilično velika razlika da bi to jasno. Ok. Dakle, šta ćete da uradite? Kaže ovako. Ako meriš velike napone, a veliki naponi su ono što mi uobičajeno koristimo na dnevnoj bazi, to je sonda 10 prema 1. Ako merite jako male napone, to vam je sonda 1 prema 1, što će reći nema sonde direktno površine. A ako merite jako velike napone, to je moja zona energetska elektronika, to vam je 100 prema 1. Dakle, 100 prema 1, recimo, to bi bilo 50 volti po kockici, što je sasvim ok. Dakle, ako hoćete da idete gore 50 puta 4, 200 volti, pa to čak mislim da bih mogao da pređem na 1000 prema 1, međutim, tako sondu ja nemam. Dakle, u svakom slučaju, to su sonde. Sad, kako vi oslabite signal? Za slabljenje signala postoji jedno kolo koje se tipično u elektronici zove razdelnik napona. Čitam da napišem, ovdje se vidi ovdje gore, vidi se. Razdelnik napona. E sad, šta radi razdelnik napona? To još niste slušali, ali možda jeste na elektronici. Ovdje će biti neki otpornik koji će da zovem R2, ovdje će da bude otpornik koji će da zovem R1. I ovdje ću da napišem V, na primjer, 1, a ovdje će da bude ulazni napon za V1, a taj ulazni napon za V1, kako ću da ga zovem, sam ga zvao negde, nisam ga zvao nigde, dakle, on njega ću da zovem VA. Ne znam. Sad, šta ovo znači ovo šema? Ova šema vama izgleda dva otpornika koji vise u vazduhu i ništa drugo. Međutim, ono što ja znam, to je da ja pod VA podrazumevam da sam tu vezao, da sam tu doveo napon VA, da imam idealni naponski izvor napona VA, malo izvor. A ovde merim napon V1, dakle nema nikakvo opterećenje, ništa nije vezano na to mesto V1. Drugo, ovde vidite masu i ovde vidite masu. Dakle, ne znam da li ste to još savladali, mislio sam da jeste, ali nemam feedback da vas čujem sada da mi dobacite jeste ili niste. To znači da su ove dve tačke međusobno povezane i da su one uzemljene. Dakle, po teoriji kola, ovde bi bio čvor broj 0, ovde bi bio čvor broj 1, ovde bi bio čvor broj 2. I ovo kolo, zvano razdelnik napona, sastoji se iz tri grane. Idealni naponski izvor, otpornik i otpornik, jedan referentni čvor i još dva čvora izvan tog referentnog čvora. Dakle, ovo vam je šema
sa otprilike osnova elektrotehnike. Na osnovu elektrotehnike oni još ne bi crtali američke otpadnike, nego bi crtali evropske otpadnike, odnosno nemačke otpadnike. Ja bih ovde nemačke otpadnici, pa jer jedan je bilo. Ja vam to neću crtati, zato što mi pod ovom kockicom obično podrazumevamo impedansu. Dakle, nešto što ima neku vezu između struje i napona, možda bude kalen, kondenzator, nešto zvrkan ili tako nešto, a ako je baš otpornik, nacrtamo ga ovako kao otpornik. Dakle, to sam zaboravio da vam spomenem, zato što se niko od vas nije bunio, jer ja nemam povratnu spregu da držim ovo predavanje. I to je to. Dakle, šta ja sad znam? Ja mislim da nije big deal. Ovde postoji samo jedna kontura, koju će čuveni metod konturnih struja koji gotovo nikad ne koristim, ne gotovo, nego nikad ne koristim, svi uzmem na kafu. Baš danas gledah profesora Sema i Tija, koji drži retoriku, pa pije stalno nekakvu vodu iz nekakve flaše, a prema tome ja mogu da pijem kafu, valjda. Dakle, evo ga ovde, ovde je struje I. Vi znate da je struje I jednaka VA, taj dovedeni napon, kroz R1 plus R2, a vi znate da ovaj napon V1 jednak V1 je jednako R1 puta I. Prema tome V1 je jednako R1 sa R1 plus R2 puta VA I to vam je prenosna karakteristika razdelnika napona koju u principu svi znamo na pamet, to jest ne svi znamo, nego svi znaju na pamet. Dobro, duše, postoji jedan izuzetak, ali neću sad da vam pričam to. Dakle, to je baš ovako izuzetak, singularitet, ali srećem singularitet je u penziji, pa nećete imati preveke da ga sretnete. Dakle, razdelnik napona izgleda ovako. So, what's the point? Ja treba da uradim šta? Ja treba, šta može razdelnik napona da uradim? R1 je pozitivno, R2 je pozitivno. On može samo da vam smanji ulazni napon, ne može da ga poveća. E, ako je tako, da li ja mogu da kažem da je R2 jednako ne 10, nego 9, excuse me, 9 R1. 9 R1. Tada vam je V1 jednako R1 sa R1 plus 9 R1 puta VA, što je 1. Skratim. Skratim deljenjima, ne oduzimanjem. Ovde ostane 1, ovde 1, ovde 1. To je 1 sa 1 plus 9 puta 1 puta VA, što je jednako VA kroz 10. I ovo vam je idealna naponska sonda 10 prema 1. Dakle, nešto što je ovde 10, ovde vam je 1. Dakle, ako ovde 10 volti, ovde je 1 volt. Ako je ovde 100 volti, ovde vam je 10 volti. Dakle, na taj način stavite se na. Međutim, to je malo buy one, get one free. Nije baš sasvim tako. Zašto nije baš sasvim tako? Zato što ovde, u realnosti, imate napon VA, koji poznate. Ovde kačite sondu i ovde će biti otpornik R2. A ovde ćemo da zakačemo otpornik R1. Jer cilj je da ovaj otpornik R1 bude što je moguće veće otpornosti, dakle da što je moguće manju struju I vučemo iz kola gde se kačemo. Vodite računa da je naša ideja da izmerimo napon VA. Dakle, to je ono što je znak pitanja. I da bih ja to izmerio, ja hoću što je moguće manje da modifikujem kolo tako što zakačem sondu. Ja hoću samo malo da izmerim. To otprilike, nećete kad vam neko uzme krv za analizu u doba koronavirusa ili ne znam ja čega, da vam izvuče celu krv pa da umrete zbog toga što vam izvukao celu krv, nego hoću samo malo krvi da uzme, najbolje da ne uzme ni malo, i da vas malo bocne po prstu i da uzme sve što mu treba da izvrši analizu. Naravno, ne može da uradi to uvod. Pa onda vam isčupaju tri epruvete iz vene I slične stvari, ali vel, to je neka druga struka, nema veze s nama. Ideal naš je da gotovo ništa ne uzmemo od snage, tako da struja koju uzimamo iz kola bude što je moguće manje. Ako već imam uslov da mi je R2 jednako 9 R1, moj cilj je da bude što je moguće veća ulazna otpornost, dakle da R2 bude beskonačno, da R1 bude beskonačno. Dakle, pošto su oni međusobno povezani sa 9 prema 1, za sondu koja slabi 10 puta, to znači da meni zgodno da R1 bude beskonačno. Mislim da ja to zavodim na osciloskop. Međutim, svaki osciloskop, pa I ovaj naš osciloskop, sad bi bilo zgodno da vi to vidite, ali vi to nećete moći da vidite. Hajde vidim što može da se vidi, prebacimo sada na pomoćnu kameru. Pomoćna kamera kaže nešto, uff, ovo nema šanse da se vidim. Gde su meni telefoni?
Excuse me. Telefon osvjetljavač. Telefon osvjetljavač. Evo osvjetljam. Dobro. Danas. I šta piše? Aha. Ne, prvo pitanje gde piše. Pogledajte ovo ovde što piše. Dakle, piše i ovde isto, ali piše i ovde isto. Jer vi nešto vidite da tu piše? Ja sam prilično siguran da vi ne vidite ništa, ali to što piše, piše ovde. I tu piše upozorenje jedno, koje kaže manje ili jednako 400 volti pik, dobro, i onda kaže 1 megaohm 22 pikofarada. Aha, ajde napišemo ovako. Dakle, šta kaže, čekaj sam da on izvuče bateriju, jer prošli put sam zaboravio uključen. Dakle, aha. Jedan mali detalj, ja sam ovde i glavni režiser, montažer, i ko je glavni, ne sada. I sada ćemo da malo promenimo svetlo, ljudi, excuse me da ne biste poludali od flikera, sad sačekajte malo. E sad nekom se priviknu oči, šta da radim, kakav mi studio, tako, takav mi snimak, ne možemo govoriti bolje, koliko para, toliko i muzike, dakle, para naravno kao što nikad nije bilo, neće ni biti, ali nekakve muzike će biti, so don't you worry, vidjet ćete šta treba da vidite. Ok, šta je bilo sledeće? Hmm. 1 megaohm 22 pikofarada. Dakle, prvo stoji ovako. Uzvičnik. Uzvičnik je znak upozorenja. I on kaže manje ili jednako 400 volti pg. Šta to znači? To znači da u odnosu na zemljenje na taj priključak ne smete da dovedete više od 400 volti trenutne vrednosti, jer taj 400 volti pik je nešto što može da vam napravi vatru. Zašto piše ovo pk? Zato što ako kažete 220 volti, koliko je tu pik? To je 220 puta koren iz 2 volta, odnosno to je 311 volti pk. Malo ide preko toga. Otkud ja ovo znam? Zato što 220 volti je bio standard. Sada je 230 volti. Pa to je 325 volti pik. Otkud ja to znam na pamet koji ne mogu ništa zapamti na pamet, zato što to radi svaki dan. Dakle, kao što vidite, morate da vodite račun o čemu pričate. Ako pričate o efektivnoj vrednosti, tu vam je razlika koren iz 2, 40% u odnosu na peak value. Prema tome vodite računa, nemojte tu da pogrešite, jer recimo kad merite, imate izolaciju transformatora. Transformatori, imamo neki ovde, ovde, evo ga. Ovo je recimo neki transformatorčić, ovo nije baš za to, nije mrežni transformator, ali mrežni transformatori, dakle to izgleda ovako, ovo je nabuđen transformator, ovo preko je vezan je Danilo Đokić, koji će vam dežurati na laboratorijskim vežbama ili vam je već dežurao namotao. Dakle, poenta je u tome da transformatori se nekad testiraju, mrežni transformatori, na galvansku izolaciju do 4 kV, ali 4 kV AC. Šta je 4 kV AC? To mi je 4000 volti puta 1.41. I ovo postoji neka razlika. Dakle, 4 puta 4 je 4 puta 4 je 16. Dakle, od prilike, približno, 1600, to mi je 5600 volt volt. Dakle, da li trpite izolaciju, da li ste izloženi 4000 ili 5600 volti, dakle, vama kao pojedincu bi manje više bilo sve jedno. I u prvom i u drugom slučaju biste završili jedno. Jednako. Međutim, nije baš sasvim sve jedno da li neki uređaj treba da trpi 5600 volti trenutne vrednosti ili 4000 volti trenutne vrednosti. Dakle, to je neki uobičajeni standard na koliko se testiraju izolacije transformatora. Dakle, 400 volti pik, dakle, to je ono maksimalno što možete da dovedete. Takođe, stoji još nešto. Mislim, stoji približno, samo to, da ne prebacujem sad kameru, samo da proverim šta piše tu. Da, mislim, vama treba svetlo, meni su potrebne naočare, ali ako se odmaknem, to će da bude kako treba. Ne piše približno, nego piše tačno, iako nije tačno. Dakle, 1 megaohm, i to čak ne piše ispod, nego piše iznad. Dakle, ovde piše 1 megaohm, dakle, to je ulazna otpornost, i piše 22 pikofarada. Važi, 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 važi. 22 pikofarada i 1 megaohm. Znate šta dobijete kad pomnožite farade i ohme? Kaže ovako, ajde pomnožimo to. 1 megaohm
puta 22 pi po farada. Ovo je bio trenutak inspiracije. To je jedan, jedan mega, puta ohm, to je volt po amperu, puta 22 pi po, puta šta vam je farad, farad vam je, farad vam je kulon po voltu. A šta je kulon? Kulon vam je amper puta sekund po voltu. Volt i volt se skrate, amper i amper se skrate. I to ostane, to ostane. Kaže ovako, 1 puta 22, to je 22. Mega puta piko, šta je to? Piko puta kilo, to vam je nano. Nano puta kilo, još jednom, dakle, to vam je... Ajde ovako, šta vam je mega? To vam je kilo puta kilo. A šta vam je piko? Piko vam je nano puta mili, odnosno... Nano puta mikro, odnosno... Ajde ovako, mili puta mili puta mili. If I'm right, nisam 100% siguran. Dakle, piko je jednako 10 na minus 12. Nije točno. Piko, nano je jednako 10 na minus 9. Mikro je jednako 10 na minus 6. Dakle, nije i nano mili je jednako 10 na minus 3. Evo sada i to da popravimo. Dakle, ovo je još jedan trenutak inspiracije. Poslednji ću da obrišim, da ga najlakše brišem. Dakle, to vam je 10 na minus 6 puta mili puta mili. Dakle, puta mili. Što je jednako? Kilo puta mikro. Ako vam je kilo jednako 10 na treći, jasno mi je da je kilo puta mili jednako 1. Dakle, kilo puta mili se skrati. Kilo puta mili se skrati, sad vam je jasno. Dakle, to je jednako, i što je još ostalo sekundi? Dakle, to je jednako 22 mikrosekunde. Ok. Dakle, vam je vremenska konstanta, dakle, to se zove vremenska konstanta, proizvod otpornosti i kapacitivnosti, vezana za ulaznu impedansu osciloskopa 22 mikrosekunde. Je li to puno ili to malo? I kad vas neko pita 22 mikrosekunde, to za vaš život ne znači ništa. Međutim, 22 mikrosekunde na terminima frekvencije je ogromno. Zašto? Zato što vam je 100 kHz, 100 kHz, ima periodu T koja je jednaka 10 mikrosekundi. Ja to znam pošto mi je to svakodnevni podatak, jer radim stalno sam. Dakle, 20 mikrosekundi period imam je 50 kHz. Dakle, vi sada imate nešto što je u zoni 50 kHz kao vremensku konstantu ulaza osciloskopa, a pritom taj osciloskop ima frekvencijski opseg do nekoliko megaherca. To nekoliko megaherca je u slučaju donjeg osciloskopa 100, a u slučaju gornjeg osciloskopa 50. Dakle, kao što vidite, ovo 50 kHz vam je u odnosu na 50 MHz megaherca, što je manje od dve mogućnosti, 1000 puta. Prema tome, vama ta vremenska konstanta u odnosu na ono što može da prikaže osciloskop zna da bude prilično značajno. Polako, da vidimo kako je utjecaj toga. Još uvek vam ništa nije jasno, ali sada slažemo kockice. Dakle, sad smo vežbali malo kako se pišu jedinice i kako se skraćuju prefiksi. Šta znače ti prefiksi, kilo, mili, nano i tako dalje, tako dalje. Dakle, ovde smo malo improvizovali račun sad u ovom trenutku. Zašto mi je ovo bitno? Bitno mi je zbog toga što ja ovde imam ulaznu otpornost i ta ulazna otpornost, ja ne znam kako sam označio u knjizi, a sad da nađem, jeste R ulaz, C ulaz. Dakle, ovde je ulazna impedansa koja se sastoji iz onih pominjenih 1 megaohm, to će biti R ulaz, a to baš nije svaki put isto kod svakog osciloskopa, i ovde vam je C ulaz, ulazna kapacitivnost. I ovde imate plus minus V1, ono što ide na kanal 1 osciloskopa. I šta vi želite? Vi želite da ovo kolo koje imate ne izobličuje vaš signal. Svi kažete, kako je ovo kolo? Ovo je linarno kolo. Kako može linarno kolo da izobliči signal? Može. Dakle, u čemu je problem? Dakle, kola mogu da budu linarna, mogu da budu nelinarna. Ako je linarno rezistivno kolo, dakle, nema reaktivne elemente poput ovog kondenzatora, tada ono ne može ništa da izobliči. Što je na ulazu, to vam je na izlazu preskalirano. Samo i nikakve razlike nema. Međutim, ako imate reaktivne elemente,
To kolo ima različitu prenosnu karakteristiku u zavisnosti od frekvencije. Pa onda komponente ovog signala koje su na visokim i na niskim frekvencijama različito se prenose kroz kolo. Zbog toga neki oblik kao pravougaonik koji vidite, koji ne vidite, ali ćete da vidite na ekranu osciloskopa, samo da podesim taj pravougaoni oblik. Dakle, taj oblik koji imate će da se izobliči. E sad, šta mene interesuje ovde? Mene interesuje da se taj oblik, ne promeni. Dobro. A kakva je meni prenosna karakteristika ovog kola? Prvo, ja ću malo da promenim situaciju i reći ću, ok, ovde imam jednu otpornost koju ću da zovem u daljem tekstu RA, a ovu ću da zovem RB. Dakle, ove dve kad stakujem, zvaću ih RA, ovu ću da zovem RB. I šta ja želim? Želim da mi ne zavisi izlazni napon, bez obzira na frekvenciju, dakle, da ne vidi se uticaj frekvencije na izlazni napon, na vezu između izlaznog napona i ulaznog napona. Hajde polako, da vidimo kako to izgleda i da vidimo konkretno kako to izgleda. Hajde ovako, da se ja malo motivišem o čemu je reč. Ovo sad izgleda kao totalno dosadna matematika, međutim, nije baš sa svim tako, nego imate krajnju praktičnu stvar ovde, a ta praktična stvar kaže ovako. Sad sam se prebacio na osciloskop, pa moram da uključim još svetla, majstor svetla, režiser, scenarista, jedini glumac i koje je što drugo, to sam ja. E, gde su mi šrafcigeri? Evo i šrafcigeri. Dakle, ovo ovde što vidite vam je paketić koji stiže uz sondu. U tom paketiću vam se nalaze ove oznake za sondu, to je uglavnom neko već pokupio ili odneo, bacio ili šta već uradi. I imate one... A ne, o da, o ne. Ovo su vam delovi za sondu 100:1, gde nije baš dobra situacija, zato što pravi šrafciger koji sam tražio mi se nalazi u ormanu, koji se nalazi u... nalazi se u kesici koja se nalazi u ormanu, koji je iza table, pa bi morao mnogo toga da pomeram. Međutim, bez obzira na to, ja ću sada s ovim šrafcigerom koji je metalni, što nije optimalna situacija, da izvršim pomeranje. I kad izvršim pomeranje, ja mogu da pomeram ovo. I ništa ne diva, da li ja to pomeram. Čekajte, vidimo kakva je situacija sa drugom sondom. Da li ja mogu s ovim šrafcigerom koji nije pravi šrafciger to da pomerim. Ili će nam propasti setup. Izgleda da ova sonda ne radi baš posao, dakle ne mogu nju da pomeram na ovaj način. Čekajte, sada da uzmem druge sonde i da prepodesim celu stvar tako da vidimo šta je, ili da uzmem šrafcigere koji su potrebni. Samo sekund, moramo da napravimo malo. Šta kaže, vreme 37 minuta, znači imam još 8 minuta. Dakle, nastavljamo par minuta kasnije, samo sačekajte da ja kliknem snimanje vremena. Dakle, snimanje vremena, evo ga, ja ću još 8 minuta da pričam, dakle još 10 minuta. Dakle, gde smo? Pogledajte šta se događa. Dakle, ono što vidite sada su nešto bolji dijagrami, dakle, ja problem nisam rešio. A zašto nisam rešio? Ja sam tražio gde su mi stare sonde, prastare, i ispostavilo se da tih prastarih sondi nema. Ali bez obzira što prastarih sondi nema, dakle, negde sam ih dao ili nekom diplomcu ili tako negde, našao sam adekvatan šrafciger za ove sonde i ove sonde sam pustio u pogon. Dakle, sonde su iste koje su bile ranije. Pogledajte šta vidite ovde gore. Ovde gore vidite nešto što ne liči na povorku pravougaonih impulsa. Šta ću ja da uradim? Ja ću sada ovde da uradim ono što je bilo stanje koje sam ja pretpostavio da nije. Čovjek se uči dok je živ. Evo ga. I sad ću da stabilišem sliku, podesim trigger level gde treba i vidite povorku pravougaonih impulsa. Ok, super. Povorka pravougaonih impulsa. Gledate samo gornji osciloskop, donji ćemo da prokomentarišemo tek. Digitalni osciloskop. Sad ja uzmem i promenim sondu da bude 10:1. Ja inače ove sonde ne koristim u praksi, koristim one koje su 10:1. Ove su polustare sonde, a one najstarije su najbolje za ilustraciju ovoga, jer što gora sonda, to bolja situacija. I ponovo stabilišem sliku i pogledajte. Je li povorka pravougaonih impulsa ili nešto drugo? To je nešto drugo. Šta mi zapravo gledamo? Jel mi gledamo povorku pravougaonih impulsa ili ovo ovde?
odgovor je povorka pravogojnih impulsa. Zašto? Zato što ovo test signal koji generiše sam osciloskop, on služi da se podesi sonda. Sonda se podešava upravo ovim šrafcigerom, dakle to je šrafciger za podešavanje sondi i on uvek dolazi u svaki par sondi. Naravno, ti šrafcigeri završe kao šrafcigeri za ne znam nija šta po domaćinstvima. Evo, pogledajte kako to izgleda. Pogledajte podešavanje. Ovo vam je prekompenzovana sonda, pa imate ovakve impulse. Ovo vam je podkompenzovana sonda, a ispravno kompenzovana sonda je ova ovde. Šta ćemo da uradimo dole? Uradit ću potpuno isto. Dakle, ja ću taj šrafcigerčić da ubodem na mesto gde može da se podešava. I sad jednom više nema onog blinkanja, to jest ima ga, ali mnogo manje nego ranije. Da pokušam da uhvatim, da smanjim smetnju. I vidite da je povrka pravogornih impulsa na ulazu osciloskopa. Dakle, ovo vam je situacija koja je ispravna. Dakle, ovde treba da se nalazi vaša sonda kada posmatrate signal. Šta sam ja zapravo radio i šta je ovaj šrafciger koji sam tražio, koji nije bio u kesi za koju sam pretpostavio da će biti i nisam našao baš loše sonde, a te baš loše sonde vjerojatno sam dao nekom diplomcu da se bavi time ili tako nešto, da koristi te sonde, nema ih ni ovde, naći će se, pojavit će se, sigurno ih niko nije odneo jer su toliko loše da ih niko neće odneti. Dakle, šta sam ja zapravo uradio? Odgovor na to pitanje, čekajte da vratim šrafciger na mesto, da mi se ne desi ovo što mi se desilo prošli put, da šrafcigera koji sam očekivao da se nalazi na svom mestu, nema na tom mestu, da je na drugom mestu. E da, još nešto vam nisam pokazao, to ću vam pokažem sada. Kako to izgleda pakovanje sondi? Dakle, sonda vam je za jednog elektroničara osnovna stvar sa kojom radite. Čekajte samo da promenim kameru na glavnu i da ubijem svetlo. Excuse me, ja sam ovde čovek koji radi celu scensku tehniku, evo sad malo da se napumpa svetlo na kameri. Pogledajte šta piše ovde. To nije moj rukopis, to je od PAE, mog kolege, PAE sonde za Tektronics. Šta to znači? Svi mi imamo svoje sonde, nemojte da mi dirate sonde, ja sam ih podesio, ja sam ih kompenzovao, ja ih koristim, nemojte da mi ih čupate, jer na sonde sam posebno osetljiv. I ovde se nalaze neke sonde koje ja koristim, uključujući moju omiljenu sondu koju mi je žao da bacim, to je ova takozvana crvena sonda, a ona je zapravo polomljena jer je korišćena 20 i kusur godina na dnevnoj bazi i kao takva je preživjela svoj radni vek nekoliko puta. Dakle, šta je poenta ove priče? Poenta je šta sam ja zapravo podešavao i kako sam ja kompenzovao sondu. Ako vi imate ovako kolo koje vidite, vi kad imate VA koje izgleda ovako, VA, povorka pravogornih impulsa, vi ćete dobiti ovde vreme T nakon V1, koji bez ikakve šanse neće ličiti na to, nego će izgledati ovako. Evo da na označim periodu, ovde je T pola, ovde je T, ovde je 0. On će da počne od 0, pa će ide ovako, pa će ovde da pada eksponencijalno, pa će ovde ide ovako. Dakle, ne da neće da startuje kao onaj napon koji sam vam pokazao malo pre, od neke vrednosti, nego će da počne od 0. Zašto je to tako? Zato što vam je napon na kondenzatoru kontinuovan, unless imate, ako nemate, Dirakove impulse struje. Ovde Dirakovih impulsa struje nema, tako niko neće da vam grune odjednom nekom elektrisanju u kondenzator da mu trenutno promeni Dirakove. Pa zbog toga napon izgleda ovako. I to je linearno izobličenje. Ja hoću to linearno izobličenje da eliminišem. Kako ću ja njega da eliminišem? Eliminacija linearnog izobličenja ide na sledeći način. Samo polako. Da, prekopao sam sve zbog sondi. Bože, da li su mi te sonde, to me sad kopka strašno, ali ne smemo da dopustimo da to utiče na kvalitet predavanja. Dakle, dao sam ih vjerojatno diplomcu, dolao sam 39. Međutim, sve jedno, te sonde su toliko odvratne da ima čak još jednu stvar koju nisam uspio da nađem, ali pojavit će se to nekada, nije. Ok. Brišemo. Ajde. To je to. Dakle, gde se mi nalazimo sada? Treba mi flomaster. Samo sačekamo par sekundi da se ovo osuši i ispari. Dobro, dok ja čekam, ima li pitanja? Nema pitanja? Ups, upao sam u kadar sa kafom. Dakle, kako izgleda cela stvar? Izgleda ovako, ja sam ovo sušio. O, Bože, sezam da suši se.
Dobro, krenu da nije ovo sa snimom u kancelariji, mogu da pijem kafu, nije neki naročiti problem. Ostalo, ako me neko i napadne od uvaženih kolega koji me vole, prikazat ću predavanje s MIT-a da vidite kako tamošnji profesor retorike pije iz nekakve aluminijumske plastične flaše. Ne, aluminijumske plastične, možda to znači. Aluminijumske flaše, nešto, Dior su, kako to je pojeta, termos. E sad, ja umjesto ovog, da bih kompenzovao, da bih dobio ovakav napad, ne koristim takvu šemu, nego koristim šemu koja izgleda ovako. Ovo će biti otpornik RB. Ovo će biti otpornik RA. A to RA vam je R ulazno u paraleli sa R1. Ja ću da definišem RA, evo je definicija, da je R ulazno u paraleli sa R1. I onda ovde imam kapacitivnost C ulazno, međutim jednostavnosti radi ja ću da ga zovem CA. Ovde će mi biti V1, ovde će mi biti VA. I da bih kompenzovao dejstvo ovog kondenzatora, ja ću ovde gore da dodam još jedan kondenzator koji će biti trimer kondenzator. I to je ono što sam Schrödingerom podešavao. Dakle, to što sam podešavao Schrödingerom je taj trimer i njega ću da zovem CB. Ne može. Mora da bude malo slovo B, ipak sam ja dovoljno osetljiv na detalje, pa će ovo da se zove malo CB. CB. Ok. Ne, CB. I sad, šta ja imam? Setite se razdelnika napona. Razdelnik napona, evo mu je funkcija prenosa. Kakva će ovde biti funkcija prenosa? Ovo će biti CD, a ovo će biti ova impedansa, će biti CA. Dakle, CD je ova paralelna veza. CD. Koliko je CA? Evo da ga podvučem. CA će da bude 1. Aha, to je paralelna veza otpornika i kondenzatora. To je RA sa RA plus, pardon, RA puta J omega CA. Sa RA plus J omega CA. Kad čovjek žuri, ispadne naopako. Dakle, šta je ovo? Impedansa ovoga je 1 sa J omega CA. Dakle, paralelna veza, šta je impedansa? RA sa J omega CA. Sa RA plus 1 sa J omega CA. I ja sam hteo da uradim 5 koraka u jednom potezu i to je jednako RA sa 1 plus J omega RA CA. A? Got the point? A šta ćemo da uradimo sa ovim CB? CB će da bude jednako po analogiji RB sa R, nije sa RB, nego sa 1 plus, samo sekund, sa 1 plus J omega RB CB. A šta kaže razdelnik napona? Sada mi je razdelnik napona, više mi nisu ovde trenutne vrednosti, nego su fazori, pa ću da dobijem da mi je fazor V1 jednako CA sa CA plus CB puta VA fazor, što je jednako? Aha, legitim. Šta je ovo? Ovo je isto jedan ofucani flomaster. Ajde uzmemo jedan neofucani flomaster, if any. Ja mislim da će ovo biti neofucani flomaster. Ne. Evo ga. Sad sam našao gde je neofucani flomaster. Dakle, to će da bude RA sa 1 plus J omega RA CA sa RA sa 1 plus J omega RA CA plus CB, to je RB sa 1 plus J omega RB CB pa puta VA. I šta ja hoću? Ja hoću da ovo ne zavisi od omega by any kind. Dakle, da na bilo koji način ne zavisi od omega. Pazite što imamo ovde. 1 plus J omega RACA. 1 plus J omega RACA. I sad metodom gledanja. Dakle, ovde sad ne treba biti straightforward matematičar koji će ovo da transfiguriše, dakle, da promeni, transformiše neku formu koja je standardna, i da eliminiše omega tako što će koeficijent pored omega da izjednači s nulom. Nego gledajte malo unapred. A gledanje unapred je, a šta će da se desi ako je RA puta CA jednako RB puta CB?
Šta će da se desi u tom slučaju? Pogledajte, isti term, i sad ću da napravim namerno da mi ovde bude isti term, i taj isti term, član, kako se zove, ne znam ja, faktor, whatever, koji će da bude RACA. Dakle, ja sam stavio da je to RA puta CA. C i R potrebno. I šta se sad desi? Solid bond, solid bond, solid bond. I to bude jednako RA sa RA plus RB puta VA. Evo, neka i ovo bude fazor, neka ovo bude fazor, svi su fazori, sve vrti. Dakle, šta je moj uslov kompenzacije? Moj uslov kompenzacije kojim sam postigao da nemam problem sa ovim polaskom od nule, dakle, sa kontinualnim naporom na kondenzatoru, koji mi uzrokuje da ne mogu da napravim ove skokove kod povorke pravougaonih impulsa, uslov je krajnje jednostavan. Uslov kaže da ja moram da dodam još jedan kondenzator, to je ovo cegelo, i da ga podesim onim šrafcigerom koji je, to je tako napravljeno mehanički, da bude mali šrafciger, da bude zgodno i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje, da ga podesim tako da važi uslov, da je RA puta CA jednako RB puta CB. I to je ono što sam ja radio. Ok, mi smo probili termin, ali naučio sam se ja zato što sam uzeo pogrešne sonde, to jest nedovoljno loše, a dovoljno loše sam verovatno dao nekome, ali ono što hoću još jednom da vam pokažem, to je, ne ovo dole mi nije sada bitno, toliko da uključim svetlo. To svetlo delom uključujem zbog vas, delom uključujem zbog sebe. Bešao da sam vratio šrafciger na pravo mesto, začudo, nalazi se na pravo mesto, gde mu je mesto, samo ovako. Evo ga, adekvatno, taj šrafciger vam je izolovan skroz, tako gde, ili ga vidite sad? Dakle, pogledajte, ovde je sve izolacija, njegov metalni deo je samo ovaj vrhić ovde i on je dosta dobro izolovan, tako da ja statički neću da utičem na celu stvar. I pogledajte, kad ja raskompenzujem sondu, šta će da se desi? Pogledajte, totalna katastrofa od signala, baš izobličen, onda vratim, totalno izobličen, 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 i sad ću da uzmem, pošto je to trimer kondenzator, on ima neki opseg promene koji nije od nula do beskonačnosti, nego je nešto konačno, od konačnog do konačnog, i evo nas, ovo je kompenzovana sonda. Šta ćemo da uradimo dole? Ajde malo podesim trigger, ako može da se podesi trigger, a ne, ovde nemamo kontakt, ili imamo kontakt, šta se ovo uradi? Ili je ovo problem? Ili je B trigger, sam polako, nešto je. Hodno, hodno. Zašto ovaj ne može da uhvati? Aha, sinkronizacija je ovde. Samo polako na internom. Važi, ajde, neću sada da se bavim mnogo time, nego da provam da je izobličen signal. Evo vidite kako je izobličen signal. Verovatno imam B trigger negde aktivan, ali ne mogu da vidim sad odavde. Dakle, neću B trigger, ovo mi je samo B trigger, ovo su oba triggera, ovo je samo, aha. Znači, ja ne mogu da ugasim B trigger. Dobro, sorry, ba. Dakle, evo ga oba, evo ga oba. Ej, evo ga samo B. Dakle, zanemarite B trigger. Čekaj, ovako, imam, samo sekund da pokušam nešto da ubacim, imam ovde ove variabilne hold-off, e, tu smo, e, super, odlično, hvala, hvala hold-off-e, ne hvala, evo sad, to je to. Pogledajte kako izgleda katastrofalna situacija, taj hold-off ću morati da mi ispričam šta radi, evo ga, sad je popravljeno, sad je prekompenzovana sonda, sad je kompenzovana, sad je podkompenzovane. Pogledajte kolika je varijacija u signalu koju vi prikazujete da li je sonda kompenzovana ili sonda nije kompenzovana. Naravno, ovo su vam sonde koje su 1 prema 1 i sonde koje su 10 prema 1. Te sonde u sebi imaju prekidač. Taj prekidač koji je u sondi, čekajte da se vratim na početak pa ću da vas kompenzujem u sledećeg kompenzacija u sledećeg časa. Dakle, kaže ovako, koliko već imamo? 53 minuta. Dakle, 10 minuta. Sledeći čas je 35 minuta. Ok, dakle, šta su sonde koje su 10 prema 1, odnosno sonde koje su 1 prema 1? Dakle, evo ovako, ovde je razdalnik napona u sondi. Dakle, sonda izgleda ovako, hop, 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 hop. Ovde je izlaz sonde, plus minus V1. Ovde je ulaz sonde, plus minus VA. Ovde je otpornik RB, ovde je otpornik NA. Ja neću da crtam parazitne, ajde mogu da nacrtam parazitne kapacitivnosti. Evo ga ovde, trimer kondenzator koji će da se zove CB i evo ga ovde, kad sve radimo neka bude i to, kondenzator CA. Postoje sonde, to jest više ne postoje, više ih ljudi ne prave, ne kupuju ih ljudi, pa ih zato više ne prave, a to su sonde koje su 10 prema 1,
10 prema 1 ili 1 prema 1. Te sonde su ovde imale prekidač, prekidačić, koji kaže, kad ga ja spojim, onda mi je sonda 1 prema 1, dakle ovde je 1 prema 1, a ovde mi je sonda 10 prema 1. E sad šta je problem? Problem je što taj prekidačić vrlo često zna da se upokoji. Dakle, taj prekidačić izgleda gde, ili možete da vidite, to je prekidač ovde. On može da bude u gornjem položaju, to je puta 1 i ovde je 10 puta slabljenje i 10 prema 1. Dakle, to je to. E sad, taj prekidač zna da se pokvari, pa onda zna da se desi ono što se meni desilo, da vi gledate 1 prema 1, očekujete da je 10 prema 1, i jednostavno te sonde su prestale da budu popularne. Tako da sada ili imate sondu bez sonde, to je 1 prema 1, ili imate sondu 10 prema 1 koja je fiksna. Te sonde 10 prema 1 koje su fiksne, to su one koje su sklonjene sada, ali kako to obično bio, pošto se nalazimo kod mene u kancelariji, ovo je sonda 1 prema 1, samo da izvučem sondu 10 prema 1 koja je već odspojena iz kola, samo treba izvući, dakle ta sonda 10 prema 1 je ovakva sonda. Dakle, pogledajte, jel postoji razlika od sonde do sonde? Vidite, jedna je mnogo deblja, to je ova ovde, ta mnogo deblja sonda, čekajte se, ja sklonim da vidite na belo koliko može, ta deblja sonda, nisam baš dobro postavio, čekajte ovako, ta deblja sonda vam ima prekidač u sebi, i taj prekidač je ono što zna da zakaže, a ove koje su tanje, one su uvijek jedan prema jedan, a nemam šta da mislim. I ovo, recimo, je moja favorit sonda sada. Ove koje su sa prekidačem, one su postojale pre nekih, recimo, 15 godina su bile popularne i onda su naglo prestale da budu popularne. Mislim da ih sada više niko ni ne pravi. Ne mogu da se zakunem u to, ali sve nove sonde koje imam su samo 10 prema 1, poput ove moje sadašnje omiljene sonde. To sam vam rekao. I još jedna stvar, elektroničarima ne dirajte sonde, na to su posebno osetljivi. Dakle, kad ja nešto radim sa nekim sondama, ne dirajte mi sonde. To mi je osnovna stvar pomoću koje vidim bilo šta što se događa u električnom kolu. Ok, probismo termin uzduž i popreko, međutim, mislim da smo važne stvari odradili. Nastavak u sledećem broju, u skraćenom izdanju, koliko je ovo? Ovo će da bude 56 minuta.